Ćao svima! Dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je da spremite nešto ukusno. Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijatno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Jeste već čuli za našu novu igricu gdje treba skupljati suši, krofne i još puno toga? Da, pobedio sam! Pridruži mi se i instaliraj igricu Multidosort u Google Playu ili Apple Storeu. Sljedeći zadatak su palačinke. Jel može? Odlično, mala. A baka je najbolja u tome. Ne slažem se. Jao, kakve veze ima ko kuva bolje? Bitno je kuvati sa zadovoljstvom. Da bih spremila testo za palačinke, uzimam jaje i što više brašna. Wow, brašno liči na sneg. Uključujem i... Ups, izgleda da sam nešto uradila pogrešno. Ali što? Ne razumem. Mislim da će unuci biti baš drago ako napravim palačinke u obliku srca. Stavit ću kalup u tiganj, a zatim sipati malo testa i to je to. Kakav miris! A ja volim praviti palačinke na specijalnom šporetu. Tako ih je baš zgodno okrećati.
Gledajte kako to rade profesionalci. Da, odlično. Mogu da počnem. Polako. O, da. Prva je spremna. Okrećem je. Gledajte kako mogu. Op, i sve spremno. Šefe, pogledajte moje srce. Zar to nije preslatko? Ja, opet oni. Ups. Izgleda da je moja palačinka malo izgorela. Ajoj. Šta da radim? Ideja. Dok se oni raspravljaju, ja ću ukrasti šefove palačinke. Ha, tako je. Niko ništa nije primetio. Svaka mi čast. Jao, šta? Katastrofa. Palačinke su nestale. Treba hitno spremiti nove dok imamo vremena. Dakle, dodat ću kakao i učiniti moje palačinke čokoladnim. Nadam se da ću tako pobediti baku. Da. A još ću nacrtati jednoroga. Znam da ih mala voli. Tako je, još malo. Wow, ispalo je baš dobro. Može da se okrene. Wow, svaka mi čast. Nadmašila sam sebe. Oho, bravo šefe. I ja sam skoro završila. Ostalo je dodati belu nutelu. O, da. Tako je lepa. A preko ću sipati bombone, što više. Jel super? Da, Nancy. Onda ću i ja dodati nešto. I to će biti javorov sirup i maslac. Nema ništa bolje od klasike. Tako je. Prijatno, mala. Wow! Kako zabavne palačinke. Posebno mi se sviđa jednorog. Sad ću ga probati. Pa ukus nije nešto, ali svakako hvala. Wow! Kako slatka srca. Ko ih je spremio? Mislim da je to bila baka. To je jako dobro. Sviđa mi se. Wow! Palačinke sa bombonama? Ozbiljno? Sad ću probati. Wow! Oduševljena sam. To je jako dobro. Pobedila je Nancy 100%. Ja? To? Jau! Tako sam gladna. Spremite mi, molim vas, ukusnu pastu. Jel može? Dobro, draga. Može? Znam. Mogu uzeti instant nudle i preliti vrućom vodom. Da, to će biti brzo i ukusno. Eto. Bako, kako ti se čini, jeli? Kako si pametna, Nancy. Ali ja ću napraviti domaće špagete. Prvo treba razvaljati testo i seći od njega slatke figurice. Naprimjer medu, srce ili smajlić. U stvari imam bolju ideju i seći ću naziv mog omiljenog kanala. Kako vam se čini, šefe? Bravo, to je genijalno. Dakle, moram se i ja potruditi i smisliti neku originalnu pastu. Znam, napravit ću šarenu pastu. Mala će biti oduševljena 100%. Nancy, kako si ti? Sve u redu. Sad ću dodati u svoju pastu što više topljenog sira, jer ga i sama jako voli. Nadam se da će se i sestri dopasti. Promešat ću pastu sa sirom i to je to. Zanimljiv recept. Ja ću pomešati španać, maslinovo ulje i pasulj sa sirom. Da, tako ću napraviti veoma ukusan sos za pastu. Sama sam ga smislila.
Eto, a gledajte. To je divno. A sada mogu staviti svoje špagete. I to je to. Nije loše, bako. Ali ja ću ukrasiti svoju pastu škampama. O, da. Prijatno, draga. Wow, hvala vam puno. Probat ću prvo ove nudle. Miris je zanimljiv. Pa ništa posebno. 100 puta sam jela takvu pastu. A kakav je to zeleni sos? Nije loše. Wow, kako lepa pasta. Pitam se kakav ukus ima. Wow, to je predobro. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je šef, da. Ja, to, najbolja sam. Jeste čuli? Šta? Unuko, dođi ovamo. Ćao, prijatelji. Da li volite kulinarski izazov? Onda instalirajte ovu igricu. Zove se Multidosort. Baš je moćna. Hajde zajedno da se igramo. To će biti jako zabavno.